Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might. I zdravo ljudi, danas igramo, odnosno počinjemo sa novim serijalom gameplaya. Igra se zove Russo Survivor. Znači ovo je kao neka kopija PUBG-a. To se mene, mog mišljenja tiče, ovo je jedna od boljih kopija, znači baš ono fino odrađena. Da ne dužimo mnogo, idemo odmah na start. Evo već je našao meč, za 2 sekunde, 1, treći. Znači ova igra je dostupna i na Android uređima i na PC. Sad za iOS nisam siguran, ali igra je besplatna i baš ono, ajde kažemo solidna. Grafika kao što vidite nije loša. Za 35 sekunde kreće pravi meč, a ovo je kao za igravanje isto kao u PUBG-u. Ovdje možete malo parkour, ali ja nisam baš neki stručnjak za parkour. Ovdje imamo kao neki inventor, imamo karaktera i evo. Ništa da sačekamo i krećemo. Do 10 sekundi. Ovo je jedno. Ovo je žensko. I kao što vidite krenuli smo. Znači imamo mapu na M slovo. I sada možemo... Op, mačke sam stavio grešku. Sad i možemo da biramo lokaciju gdje ćemo da izađemo, znači od prilike uvek gledam da bude ka centru mape, znači ovdje negdje, znači ja ću sad izađem od prilike ovdje, jer obično tu bude krug u centru pa se onda sužava, znači čekamo da stignemo tamo, ovdje imamo brojač koliko ljudi je ostalo u avionu, još 600 metara, od prilike kuće, sad već možemo da izađemo. Znači još 450 metara imamo u lokaciji gdje smo bili ližni. Znači idemo ovako, evo ga jedan lik, vidim ga, da je ovaj otišao. Znači mi idemo pravo, samo se nadam da nema već neko. Znači se automatski otvori padobran kada stignemo. Kada on potani da smo dostigli do platforme, odnosno zemlje. I slećemo lagano ovako. Idemo prvo u ovu kuću ovdje. Znači prvo idemo tu. Sam gameplay nije toliko loš, znači ono, baš su se potrudili ljudi koji su pravili. Ovo, kakve puškice, može to. Municija, može. Samo ćemo da zamenimo, umjesto ovo ću uzmemo ovu i municiju. Već nam je pun inventor i sad nam treba level 2 armor, ekstra. Znači sad nam treba neki backpack ili ti ranac, kako već ovdje. Ne treba mi to, treba mi samo sport drink, može. Ovdje su već počeli da se pucaju, nemamo scope, nemamo nikakvu optiku. Isto kao što sam rekao, krug je na 70 metara od mene. Idemo u ovu kuću ovdje. Samo pazimo da nas neko ne vidi. Ovdje nema niko. Nema. Nije lutovno. Ovdje imamo bandage, može. Za heal. Ovdje imamo, evo ga, backpack. Level 1. Nije neki, ali poslušajte. Hodamo dalje. Level 2. Helmet može, super. Pištolj nam ne treba. Rifle nam dobro, može. Samo da vidimo. Oj, može. Treba vam neka optika sad i to bi bilo ekstra kad bi našli. Može magazin. Da uzimo malo municije, mada nije mi toliko potrebno, već 200 metaka. Ovdje smo bili. Ništa. Idemo polako prema krugu. Evo imamo i vozila, znači u ovoj igri možete da vozite i automobile i ovakve kao neka, ne znam šta je ovo. Kao mini bus neki, ne znam. Čuo sam neku putnju, samo ne vidim odakle. Znači tu nije. Ovdje je level 2, može level 2, backpack. Znači ajmo mi da se provozamo.
Vidimo kakva je vožnja. Aha, dobro. Pa dobro, ono, klasika. Idemo ovde. I ušli smo u krug. Idemo u ovu kuću malo ispred nas. Da vidimo šta ima u njoj. Kad bi našli neki skok puta 2 ili red dot ili tako nešto, to je bilo ono baš... baš super. Neki lag. Handler ili jedan ne treba nam. To nam ne treba. Stun granite ali može, bandage može. Ovde nema ništa. Medkit, evo i red dot. Dobro, super. Ovde, osam puta scope, osam puta scope, ekstra. Znači nije moglo bolje do ovog. Samo kad bi našli sad i neki snajper, to bi bilo to. To smo repetirali, znači idemo dalje. Znači krećemo. Samo ćemo da popijemo jedan Red Bull. Ili ti... ne znam ja kako se zove. Sport drink use. Da brže trčimo. Dobro. Aha, ima ga jedan lik. Ubili smo ga. Znači, lagano. Lagano. I kada ubijete nekog lika, znači imate ovakav. Kao drop njegov. Tu se nalazi njegov sitim koji je on koristio. Idemo lagano. Samo pazimo. Znači, bitno je da gledamo sa sve strane, da li nas, da li vidimo nekoga. Ovde nema niko. Ovamo nema niko. Da vidimo šta je on imao. Znači, isto postoje i skinovi, imate dropove da kupujete. Odnosno, neke supply chestove, ne znam nekako se zove, ništa posebno, znači, samo bandage mi treba, ništa više. Aha, evo ga još jedan lik. Ubili smo još jednog. Znači lagano. Ja sam u ovoj igri samo jednom bio prvi. Znači jednom. Također imate i duo i squad. Znači duo je sa još jednim članom ekipe. A squad je sa 4. Znači vi i još troje. Možete da šaljete zahteve za igru. Znači da igrate sa drugarom. A možete i nasumice da birate pa ako vam se padne čovjek. Dobro, tu nema niko. Ovde, to me ne treba, ono neka vuda, šta je. Ajde uzmem municiju za svaki slučaj da nam ne stane. Ovde nema ništa. To mi ne treba, ovo mi ne, aha. 4 puta skopa, ajde ću da uzmem pa čisto da... I jao, snajper. I jao. Samo da ga zamenimo. Uđemo u kuću za svaki slučaj. Neko, idemo ovde. Zatvorimo vrata i tab. Znači, menjamo 4 puta na M-ku, odnosno stajem, ne znam ja. I sad na snajper imamo scope. Stavljamo na prvu pušku za svaki slučaj ako bude do bliskog susreta. Idemo dalje. Pa mi smo sada baš ono fino opremljeni. Kada bi našli level 3 helmet i level 3 armor, znači to bi bilo baš ono super. Evo ga jedan lik. Pogodili smo ga jednom. Video nas je. I ubili smo ga. Znači ono. Malo je bilo teže posle nas je video, ali super je prošlo. Idemo do njega da vidimo šta je on imao. Znači polako. Znači obavezno gledamo da li ima nekog sa strane. Da, zaboravio sam da kažem, ovde imate kroz igru supply dropove, znači isto onako kao u PUBG-u. Avion ih baci, onda oni padnu i svetle bojom gde se nalaze, crvenom bojom. Sad trenutno ne vidim ni jedan, moguće da još uvek nije pao, znači još 50 čovjeka su ostali.
50 živih, evo 49. Mi smo ubili troje, onda nema niko. Sada to bacimo na snajper da vidimo. 8 puta tu nema, ovde nema. Nema, znači idemo ka tamo, samo da popijemo prvo neki drink. Za ubrzavanje. Znači se savijemo, otvorimo tab, karakter i sport drink use. Popili smo i to. Znači ustajemo i idemo polako. Osmatramo da vidimo da li negde ima nekog. Greško sam se sabio. Krećemo. Znači ovde je već izlazak iz kruga. Znači ne bi smeli tamo da idemo. Imamo jedan auto, nije nam potreban. Znači idemo mi kao ovamo. Preko brda. Još 46 živo. Znači ubijaju se ono, game ne znam, od prilike traje oko 20 minuta, znači od prilike. Evo ga drop, ovo mu je pao, kao što vidite ovo. Idemo polako. Evo ga, avion, znači sad će još jedan drop sigurno da baci. Gledamo ovamo, nema nikog. Evo ga, još jedan drop pada. Znam koliko vidite, evo sad ćemo, sa 8 puta, evo ga. Idemo ka, ne znam nijak gde idemo, sad ćemo da vidimo. Znači, ovde je krug, on se sad suža, ne, za minut počinje se sužava, znači, pa tu će negde da bude sigurno. Ne bi trebalo da bude izvan toga. Za sad ne vidim nikog, ali imaš dosta ljudi, 42, to nije malo. Znači ovde, evo kao što vidite, jedan je čovjek ubijen ovde, odnosno, evo i ovde jedan i ovde, znači ovde su troje poginuli, odnosno ubijeni. Evo ga šedan avion, šta je s ovim super dropovima, ima ih baš sad, malo prije kad sam pričao, ni jedan nije bio. Ne znam da li idemo u kuću ovamo da poverimo. Ma idemo pa šta bude. Samo da poverimo, prvo da imamo šta su imali ovi likovi ovde koji su... Aha, evo ga jedan. Ubili smo ga. Znači nije nas ni video gde smo. Ova igra da kažem lakše je od ovu, ova imao dobre stvari. Samo da pokupim pa nastavljamo. Backpack može, sport drink može. Medkit, dobro, dobro, imamo smo ovom izlutali, vidimo ovo ovde, evo i ovamo jedan ubijen, ovde nema ništa, još 35 je, živo, što sam video, aha, municija za snajper može, backpack level 2, ne trebam, imam level 3, pa ovde nemamo nikog, ni ovde. Nemam ništa shotgun samo, ovde neću ni da ulazim, nekako me strah da uđem. Nisam siguran da ima neko, ali čak je drop i blizu, idemo mi po drop. Znači on je na 300. Mada tu će sigurno da bude neko, ali idemo. Samo prvo da popijemo drink, evo gde je pao drop, vidi se odmah ova svetlost neka. Idemo. Jer tu oko dropova uglavnom se uštekaju negde sa strane i samo čekaju ljude koji priđu do drop da pokupe. I onda samo počnu da je rokaju i tu se završava sve. Op, neki lag je bio. Ovde nemamo nikog. Ni ovde.
E sad trebali bi malo oprezni da budemo. Ne vidim nikog. Izgledalo je kao da je blizu dropali, u stvari nije tako blizu bio. Imamo 49 bandića. Možemo da iskoristimo u tri runde. Znači, približavamo se dropu. Samo me strah da sad ne bude neko tu, jer oni su, znam, tako rade. Ovdje nemamo nikog. Znači sad ćemo da se savijemo. Hop, neki bug ili šta je već. I da vidimo čega ima. Samo polako. Samo polako. Vidimo čega ima. Izgleda da niko nije bio. Jao, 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 jao. Super. Super. Snajper, i to najbolji snajper u igri. Ako je to taj. Mada, nisam siguran. Ovo je kao neka puška izgleda. A ne, ipak je snajper. Evo ga jedan. Ubili smo ga. Malo teže, ali rešili smo ga. Ovo je bilo napeto. Znači, vraćamo na ovu pušku i idemo do njega da vidimo šta je imao. Malo da se nahilujemo. Sakrićemo se u kuću. Krug je odmah tu pored nas, ali moramo da krenemo odmah. Znači, idemo samo da vidimo. Možda to ovdje koliko može, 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 ispored drink, može. A ovu nemamo više mjesta, znači krećemo, imamo sve dovoljno. Krećemo nazad. Moramo da idemo ka dropu. To nije baš, to mi se baš ne sviđa. Boga mi, dobra partija. Kao što sam rekao, ja sam samo jednom bio prvi i nikad više. Uđem u top 10, ali nikako. Igram i na telefonu, isto tako. Sad ćemo ovdje da se uštekamo dok se nahilujemo. Samo da nađem neku pristojnu za... Evo, na primjer, ovaj kamen može da posluži. Znači idemo ovdje, ovdje i uzimamo medkit. Može. Tu će da nam povrati svoju energiju. I pobit ćemo jedan sport drink ako ima više, ali nema više, nema veze. Idemo dalje, još 23 čovjeka. Da prebacimo na snajper. Nemamo nikog, nikog ne vidimo. Idemo. Idemo. Ovdje dole kao neki avion iz budućnosti, šta je ovo, nemam pojma. Kao srušenje. Ne znam. Znači, idemo polako. Gledamo, nema niko. Aha, mislim da sam... Ne, samo mi se učinilo. Isto mi se učinilo. Počelo da mi se pričinjava. Zanimljivo. Ne znamo ko je ovo puška, nisam je do sad koristio. Ne znam, iskreno. 17 čovjeka su ostali, odnosno ljudi koji igraju trenutno. Oh, već 13. Aha, ovamo se pucaju, znači tamo su sigurno. Idemo tamo pa ćemo da vidimo. Znači, rašujemo ih. Idemo polako, sad ćemo da čučnemo. I idemo. Samo polako. Samo polako. Ja ne vidim nikog ga sad. A odatle su se pucali, znači čuli smo... Aha, evo ga. Znači tu je lik. Ja, sad kad bi imao neku bombu da mu bacim. On je bacio nama. Evo ga ovde, vidimo se. Puška mu izlazi kroz nišan. Nemamo bombe. Koliko ja vidim, nemamo bombe, samo čas da proverim. Imam ovu stun grenade, ali to nije prava bomba. Znači malo, baš nam je malo dao. Loše bacena granata. Moram da uzmemo medkit pod hitno ako nas
Već nije ubio, on nije. Evo vide. Ubili smo ga. Kako smo ga ubili, nemam pojma, ali ubili smo ga. Level 3 helmet i beži u zaklon. Beži u zaklon, ovo je bilo baš napeto. Znači sad ćemo da se nahilujemo. Use level 3 armor, level 3 helmet, znači oni su nas spasili. Imamo, dva ćemo da uzmemo da se napunimo do kraja, još četvoro su ostali živi, znači ja sam peti. Ovo, znači ušli smo u top 5, super. Otvaramo vrata. Sad ne znam, idemo, malo je veći krug, znači brzo, baš dosta su ljudi izginuli. Odnosno pobijeni. Ovde, on je tu bio, znači. Sad ćemo da posmatramo okolinu i da pazimo da nas ne vide, pre nego što mi vidimo njih. Znači ovo možemo da sklonimo. Ovde ovako prebacimo na snajper. Aha, vamo se pucaju. Samo ih ja ne vidim. Ovo, evo već jedan, pobili su se još troje. Ali ja ga ne vidim nigde. Ne vidimo ih. Nema ih za sad. Znači da vratimo mi na ovu pušku. Nema. Nije to. Ajmo mi polako u kuću da vidimo gde će zona sada bude. Znači evo, približava se zona. Približava se polako zona. Ovde. Mislim da čujem nekog. Ajmo mi ovako da stanemo ovde za svaki slučaj ako neko ne iđe. Mada, nisam siguran. Evo je zona kao što vidite. Znači još troje ljudi. Nema nikom tu. Za sada smo dobri. Znači imali smo jednu kritičnu situaciju, ali uspeli smo. Čekamo da vidimo zona gde će da se završi. Znači mi smo baš u dobroj poziciji, u kući smo i plus smo u krugu. Op, nešto je zakočilo, evo ga. Čekamo, čekamo, još malo pa je krug došao do svoje ivice. U 200 metara moramo da idemo, znači krećemo odmah. 203 metara. Sad je veoma bitno, jer se oni, evo, ja ga ne vidim, gotovi smo, ubili nas, ja ih nisam ni video gde su bili, znači uštekaju se sa strane i samo čekaju. Evo, mi smo četvrti bili, 45 pointa smo dobili, next, da imamo bronza 2, dobro. Sad ću da vam pokažem kako izgleda otvaranje chestova, znači imate chestove. Samo da sačekamo da se očita. Ej, evo ga. Znači, idemo u... Gde sad? U store, verovatno. Ovo su ovi skuplji, nećemo njih. Idemo u supply i evo. Znači, košta... Ovaj košta 1000 ovih kointa, a ovaj košta 6000. Znači, ovo se... Verovatno dobijaju nešto... Evo, dobio sam Command Green, znači 6000 ili ovo jedno. Ja ne znam ni odakle mi ovo jedno. Znači, sad ćemo da otvorimo ovaj regular. 1200 i dobio sam neku glavu, pa fin, nije loš, ovo je kao neki epik, znači nije loš. Znači ljudi, ja ću ovdje da završim klip, nadam se da vam se svidio, ostavite like, share, subscribe, komentarište obavezno da li vam se svidio, da li želite da nastavim sa ovom igrom i to je to, znači vidimo u sljedećem klipu, pozdrav, ćao.